Napolju je kiša, pa smo mi eto u svečanoj sali gimnazije. Jeste, direktor Krstić je sa nama. Upis, ovaj ciklus uključenja u jutarnjem programu u kojem predstavljamo pirotske škole, završavamo ovde u ovom drevnom znanju gimnazije. Direktore, hvala što govorite za našu televiziju. Hvala i vam, dobar dan. Školska godina još nije završena, čujem da danas imate neke sednice, vidim da je živo, naravno uz primenu svih mera, mi smo stavili maske, mi smo na propisnoj udaljenosti, ali eto, kakve obaveze imate sada? Tako je, ove nedelje su maturanti završili polaganje završnog ispita, odnosno maturskog ispita, sa uspehom su svi položili, njih 90-oro. Danas ćemo imati sednicu nastavničkog veća gde ćemo sumirati rezultate i izabrati učenike generacije i učenike smerova. Dobro. Kada je upis u pitanju, mi smo ranije izveštavali 5 odeljenja, koliko upražnjenih mesta, kako stoje stvari? Pa ovako, 5 odeljenja upisujemo, 2 odeljenja jezičkog smera, 2 odeljenja matematičkog, 1 odeljenje informatičkog smera i na osnovu prvih nekakvih utisaka možemo da kažemo da nam dolazi izuzetna generacija, jer su u ponedeljak i utorak polagali učenici za bilingvalno odeljenje, od 25-oro prošle 24-oro. U sredu su polagali prijemni iz matematike za informatički smer, od 29 učenika njih 24 je položilo, za 20 mesta položilo njih 24 i sa izuzetno velikim brojem poena, što govori u stvari da nam dolazi jedna, još jedna dobra generacija. Negde tu drugi imaju problema, eto, vi imate nadarenu decu, hoće li biti mesta za sve? Pa, zavisi od generacije do generacije. Ne možemo unapred znati koliki će biti onaj minimalni broj poena, da tako kažem. Izgleda se radi, ponavljamo, izuzetnoj generaciji, jer su zaista vrlo uspešno uradili prijemni ispit, bar ovaj deo. Očekuje ih i završni ispit iz srpskog matematike i onaj kombinovani test. Prošle godine, nažalost, nisu mogli svi da se upišu. Puno dobre dece, odlične dece je ostalo ispod crte. Iz ministarstva nisu dozvolili da se poveća kvota, odnosno da odeljenja imaju preko 30 učenika. Bez obzira na sve, ja apelujem na učenike da, ako žele gimnaziju, kao prvu želju svakako stave neki od naših smerova, da se ne boje. I, kažem, najbitnije je to da zaista prilikom popunjavanja liste želja stave ono što vole, jer će se u krajnjoj liniji time baviti celog života. A, naravno, gimnazija pruža zaista najšire znanje, najbolju pripremu za bilo od kojih fakulteta. Mogu, znači, upisati sve. Svih ovih godina unazad, preko 98% svršenih maturanata upiše željene fakultete, budu visoko rangirani, visoko pozicionirani na rang listama, onaj 1% ili 2, oni i ne žele, odnosno i ne pokušaju da idu dalje. Jasno, da sad ja ne pogrešim, kada je upis, kada sve to počinje? Ovako, 17., 18. i 19. juna će biti završni ispiti za osmake. Upis je uglavnom negde početkom jula. Umeđu vremenu se, znači, boduju, popunjavaju liste želja. Nama i dalje nisu završene aktivnosti sa učenicima prvog, drugog i trećeg razreda. Popravljaju ocene. Generacije kao i sve prethodne ove godine na nesreću zbog čitave situacije nisu mogli da idu na takmičenja. Imali smo decu plasiranu za takmičenja republičkog nivoa iz matematike, fizike, iz ostalih predmeta, samo što su počela takmičenja na okružnom nivou, proglašena je epidemija, tako da ćemo ove godine biti bez takmičara. Ali to je na nivou republike, naravno. Dobro, znam jedan lep običaj, uvek je nekako bilo na Vidovdan, ovde u svečanoj sali, kada su te završne manifestacije dodela tih, kako se već kaže, svedočanstava, nagrada, znam da ste uvek vodili račun o svoje deci. Tako je, izveštaj radimo naravno kao i svake godine, izveštaj je u pripremi, bez obzira na sve. Na Vidovdan ćemo deci podeliti nagrade. Napomenuo bih samo još jednu stvar, verovatno ste već i objavili. Tri naše učenice su na takmičenju Geo Challenge osvojile, odnosno ušle u takozvani top 7.
Zaista je bila velika konkurencija od 180 timova i preko 800 učenika, njih 3 su ušli u top 7, očekuju ih finale. Takmičenje je iz oblasti digitalne kartografije, što je dokaz samo da radimo i da idemo u korak sa vremenom, digitalizujemo se u svakom pogledu, da tako kažem, i decu osposobljavamo, evo recimo, konkretno sad što se ove stvari tiče, kartografije, digitalna kartografija, da. Lepo što ste se toga setili. Vanja, eto, za kraj poziv, mada ja kažem, gimnaziji nikakva reklama nije potrebna, svi oni koji žele da nastave dalje školovanje, da studiraju neke ozbiljne fakultete, eto, ovde mogu da dobiju ona potrebna znanja, one osnove, posle sledi nadgradnja, ali tako je to u životu. U svakom slučaju, čuli ste 5 odeljenja, 2 jezičkog smera, 2 matematičkog i 1 odeljenje za nadarenu decu. Vidjet ćemo tamo 17. 18. kada se sve završava, ali verujem da će sva mesta u gimnaziji biti popunjena. Direktore, hvala. Toliko, Vanja, za ovo jutro iz Pirotske gimnazije.